Vratimo se na podele plebs i patricija, odnosno zašto Aleksandar Vučić toliko želi da ga elita podrži, a zašto ostaje bez te neuzvraćene ljubavi? Pa to je ono što, opet se vraćam i uvek insistiram na tome, ovo je moje razmišljanje na tu temu. Ja mislim da je on kao predsednik kombinacija jednog ozbiljno poremećenog čoveka i jedne barabe sa stadiona. I ta bezobraznog, drskog, beskrupuloznog. Ta kombinacija je pogubna. E sad, u tom svom ponašanju od početka, znamo ga, pratimo ga mi i pre nego što je došao na vlast, on očigledno ima jedan veliki, ozbiljan kompleks. Kad vidite u vašoj okolini čoveka koji ide i maše svojim indeksom i kaže ja sam najbolji student bio ikada, ili ja sam ovo najbolje uradio, i niko bolje od mene ovo nije uradio. To ljudi, pristojni, normalni ljudi, ne rade. On to radi. E sad, da li je to racionalno ponašanje? Da li ga neko savjetuje da on upravo tako radi jer to ostavlja fantastičan utisak na mase koje će glasati za njega ili ne? Ja to ne znam. Te tako u tom svom putu ka tome da bude najbolji predsjednik ikada na ovom terenu, ne u Srbiji, nego ako može i šire, on je zacrtao i da ga ozbiljna, pametna, intelektualna i obrazovana elita podrži. Naravno, na tom koraku je pao odmah. Odmah se sapleo. Jer je nemoguće da ozbiljna intelektualna elita i ozbiljni ljudi koji ozbiljno rasuđuju jednu barabu sa stadiona procene drugačije nego što su ga procenili. E sad, i zato ja i mislim, kad razgovaram s ljudima, kad kažu, a ne, on je izuzetno inteligentan i on tačno zna šta radi. Možda, na tom negativnom pravcu. Da je inteligentan i da zna šta radi, znao bi da bi mu možda fantastično odgovarao da sada u ovom trenutku, kada su se stvari jako zakuvale oko Kosova i u odnosu sa Zapadom, da bi mu i tekako prijala podrška demokratskih snaga u ovoj zemlji, koliko god su bile male, a bile bi i veće da ih nije tako rušio. Zato ja mislim da njegova inteligencija pod velikim pitanjem. Nego je njegova inteligencija traje odavde do ćoška. Kad dođemo do ćoška, baš me briga šta je iza ćoška. Onda ću da razmišljam. Je li ga vodila vlastoljublje? Sigurno i vlastoljublje. On je čovek koji, pa jedino sve što radi. Da su pare u pitanju i kolike pare, on može da dokaže, kaže dokažite.